Vidim ti u očima da ćeš da me odalamiš. Žestoka svađa Milice i Mensura, pljuštale uvrede za stolom. Milica Veselinović i Mensur Ajdarpašić su večeras za crnim stolom porazgovarali o skandaloznoj situaciji koju su imali u emisiji Pitanja gledalaca nakon što je on lupio šakom o sto. Milica je ovo zamerila Mensuru, a on njoj što mu je žestoko uzvratila. Mnogo si gore stvari doživeo, pa si spuštao glavu, dok su ti skakale po glavi, rekla je ona. Opa, čuvena Milica koja ne zna Mensura, pričao je Mensur. Ne s, asterisk ri, odbrusila je Milica. Ne s, asterisk ri. Poenta svega je da se ne svađamo zbog drugih. I da li je gore što sam ja lupio šakom o sto ili da pobegne neko od kuće? Misleći na Lornu, sa kojom je imao svađu, dodao je Ajdarpašić. Kako si ti ljigav igrač? Ja nikad nisam doživela da tata lupi šakom o sto, rekla je Milica. Ja sam temperamentan. Nisi navikla i to mi je jasno, dodao je on. Nemoj da ti se ponovilo zbog mene, jer me to stresira. Od sad kako se budeš ti ponašao prema ljudima, tako ću i ja. Učim od najboljih, istakla je Veselinovićeva. Ne smeš da se ponašaš tako, poručio je Mensur. Smem. Ne može da ima razlike između tebe i mene, rekla je Milica. Mora, ja sam stariji 8 godina od tebe, rekao je Mensur. Mi smo u vezi i sad smo jednaki, odgovorila je ona. Ja ti vidim u očima da ćeš da me odalamiš. Ti si konfliktna, ali to prikrivaš, zamerio je on. Ti si navikao na to, poručila je ona. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.